Volontirajući sam prvenstveno naučila da komuniciram sa ljudima, poboljšala sam svoje komunikacijske veštine, ali sem toga ono što je jako bitno, do tada se nisam susrela, na primjer, sa organizacijom događaja i volontirajući sam se upoznala i sa time kako da organizujem različite događaje. Volontirajući sam naučio da steknem timski rad koji zajedno sa kolegama ispunjavam tokom nekoga volontiranja i naučio sam da poštujem volonterski rad kao rad. Mladi ljudi bi trebali da volontiraju da bi stekli radne navike, radne iskustva, ustajanje rano, dolazenje na smenu na vreme i tako dalje, pošto su sad ovi mladi nezainteresovani. Mladi ljudi bi trebalo da volontiraju zato što je to jako bitno za izgradnju timskog duha. Znam da to zvuči kao kliše, ali stvarno, ono što doživite sa timom, ono što se događa dok se događaj organizuje, dok se realizuje sve što ste zamislili i posle toga dok se skupljaju svi ti lepi utisci je nešto nezamislivo i mislim da je to jedno dragoceno iskustvo, zaista. Ljudima koji misle da je volontiranje gubljenje vremena, želim da kažem da ne mogu rečima da im opišem ono što bi trebalo da dođu i dožive. Kažem da se okušaju ovome da probi, pa da ide kao što smo mi sve prošli da bi došli do rezultata. Volontersko iskustvo konkretno, ja volontiram u sektoru logistike, pomogla mi je dosta kroz moju struku. Volontersko iskustvo mi je dosta pomoglo, s obzirom da studiram jezike i da je upravo komunikacija na stranom jeziku ono čime ću se jedan dan baviti.